se slažemo u razvoj opštine Surčin, ali da bude nekako i ravnomjerno. Ja bih samo ispred mesnog odbora da se zahvalim kolegama Srbi i njegove pratnje što su došli ovde. Tu su sugrađani, pitaće vas pitanja. Stevan Ćosić je predsjednik mesne zajednice, izneo je iscrpno izlaganje. Ovo je najveća mesna zajednica na teritoriji opštine Surčin. Broji oko i najmlađa i najveća. Broji oko 7000 stanovnika, s tim što je prijavljeno negde oko 5000 birača. Plus oni maloletni, plus oni koji neprijavljeni stanuju. Problem jeste u tome što je rekao predsjednik mesne zajednice što je ovo novo naselje sagrađeno od negde 1995. godine i samim tim infrastruktura nije mogla da prati razvoj naselja i izgradnju. I nama su ostali negde nasleđeni jako veliki problemi u samoj infrastrukturi. Ulice su neke dosta uske, neobeležene su. To je ono što mi možemo, da ih obeležimo, da probamo da ih barem prilagodimo sad kad je tako zatečeno stanje kako je, da ih barem prilagodimo današnjem životu. Saobraćaj se intenzivirao, to je isto predsjednik mesne zajednice lepo izneo, tako da ima dosta tu komunalnih tih problema, a o samoj kanalizaciji, odvođenju atmosferskih voda i da ne pričam, jer je ovo bilo poljoprivredno zemljište koje su građani silom prilika pretvorili u građevinsko. Čućete već probleme, imamo baš povodom toga dolazi sutra menadžer grada Beograda Goran Vesić, dolazi da obiđe ulicu 5. oktobar gde naši građani znaju, ljudi idu bukvalno u čizmama. Čim padne malo vode, znači tu je voda nekih pola metra, ne može da se uđe, da se priđe do kuća. Tako da, eto, to je onako ukratko. Još jednom se zahvaljujem u moje lično ime, u ime mesnog odbora i naravno opštinskog odbora Surčina što ste večeras ovde sa nama. Evo, ja bih iskoristio priliku prvo da pozdravim sve meštane ovde gornjeg dela Surčina, da se zahvalim našim gostima koji svakodnevno rade na ovom pitanju i razgovaraju sa građanima po celom Beogradu i evo danas su došli ovde u Surčin da vide kakve mi probleme imamo i s čim se suočavamo i moram da priznam da, evo malo kasnije sam se uključio, ali iz ovog što sam čuo sada da ima stvari koje treba da se poprave, koje treba da krenu u boljem toku, ali dosta se toga i radi. Dosta se toga i uradilo i pogotovo na infrastrukturi, na putevima gde, evo imali ste priliku i da vidite kad ste dolazili da su nam svi putevi na teritoriji opštine Surčin bukvalno novi. Ide to u dobrom pravcu, ide to dosta dobro, rekao bi, i ja mislim da to građani prepoznaju. I iskren da budem, svugde smo se pojavili, naravno, znate kako, svi uvek traže više, svi uvek traže bolje, što je normalno, mi smo zato i tu da to na neki način i uradi. Ali, evo, tu je danas i ljudi koji su sa nama, oni će vam i reći o nekim stvarima i o problematici sa kojoj se susreću. Znači, nismo samo mi ovde u ovom delu Surčina ljudi koji imamo problema, svugde imamo problema, ali za razliku od nekadašnjih vremena, mi smo ti koji rešavamo probleme i to odgovorno tvrdim i to će tako i u narednom periodu biti. Kad biste onako realno seli sami sa sobom i pogledali situaciju u gradu kakva je bila pre 4 ili 5 godina, kakva je danas, bili biste prezadovoljni. Kako je bilo pre 4 godine, grad 1.200 miliona bio zadužen, rupe svuda po putevima, domovi zdravlja zastareli, urušeni, nije bilo ni dovoljno vrtića, škole, kakvi su oni toaleti izgledaju, što predsjednik naše stranke kaže Aleksandar Vučić, naši su ličili toaleti u školu. Nismo obnovili sve, ali smo počeli da ih radimo. Neko negde nije parkiće radio po 30-40 godina. Ljudi, mi smo počeli da radimo to. Znači, ako smo krenuli da radimo nešto, hajde da pustimo te ljude da nastave da rade taj posao. I da se pitamo ko ih kritikuje. Oni koji s druge strane su zadužili toliko da smo se pitali da ćemo moći bilo šta da uradimo u Beogradu. Sjetite se kako je bilo tada. Da li ste očekivali da će svaka ulica, da kažemo, važnija u Surčinu biti asfaltirana i biti, da kažemo, taj put tako lepo izgledati kao što izgleda danas? Da ste to očekivali? To sigurno da je neko moglo to tada da vam obeći da kaže, ne biste verovali. Da našeg predsjednika su osporavali za Beograd na vodi. Rekli su to nikad neće zaživiti. Osporavali su Ikarbus da ćemo doživimo. Pa kupujemo domaće autobuse, uvode se neke nove linije. Uvek treba. Znači, sigurno sam da pitate u selima oko Surčina ljudima da li im treba prevoz i linija, sigurno treba, u svakom selu će tražiti nešto. Ali i to rešavamo sa sekretarijatom za saobraćaj, Rafailovićem rešavamo i te stvari. Rešavamo
probleme i kanalizacije. Evo, verujte mi, u narednih recimo 8 do 10 godina će biti potpuno rešen u Beogradu problem kanalizacije vodova. Danas imamo novca, ne zadužujemo grad, štedimo, ne rasipamo se, ali radimo za građane neke stvari koje nisu rađene 50-60 godina unazad. To vam je, vi ste ovde svi domaćini, imate svoje kuće, imate porodice, kad zapusti neku kuću i kad je sve urušeno i propalo, treba mnogo vremena da se to obnovi. I zato smo mi danas došli ovde, ja sa svojim saradnicima, kao ljudi koji predstavljamo kancelariju Gradskog odbora za prijem građana, uz podršku našeg predsednika Gradskog odbora, doktora Nebojše Stefanovića, čije pozdrave želim da vam prenesem ovom prilikom, da smo došli da razgovaramo sa vama, da vas upoznamo s onim što mi radimo i kakve mogućnosti mi pružamo građanima kao kancelarija, gde možete se obratiti bukvalno svakodnevno putem društvenih mreža ko koristi. Stariji opet koji ne koriste imaće mogućnosti, uvošćemo e-mail adresu da će moći da šalju svoje pitanje i predloge. Imamo široku podršku unutar stranke za ono što radimo, jer smo preko 2000 građana primili za prethodne 4 meseca. Primili smo preko 2000 ljudi, zaslušali negde oko 1000, Marko, tako, Zorane, 1836 predmeta smo uspeli da obradimo za to vreme. Opština Surčin, sad kažem drugom Srbiji, je najperspektivnija opština u Beogradu i ako iskoristimo sve potencijale koje imamo, bit će ubedljivo najbolje. Kad uzmemo ovo što smo uradili i ovo što Srba kaže, ja isto kažem svim ljudima na ovim skupovima, nemojte da glasate sad za nas zato što smo mi Srpske napredne stranke ili što smo lepi ili što lepo pričamo, nego glasajte za rezultate koje smo mi uradili. Ljudi, kad krenete, evo sad su u Surčinu. 3 doma kulture se grade sad, baš sad. Pravimo, evo ovde u Surčinu, vidite da pravimo trotoar u glavnoj ulici, ova odavde desna strana 2 km. Da istog momenta radimo kanalizaciju. Videli ste da smo odradili put maltene od centra Surčina do Jakova, ostao je još onaj mostić koji ćemo isto tako, verovatno od ponedeljka i njega još uraditi. Put od Sremske gazere do Boljevaca asfaltira se, verovatno će biti gotov opet za iduće nedelje, verovatno kompletno. Sutra ćemo raditi put od pruge do centra ili do igrališta u Bečmenu. To je nenormalno puno. Naravno, zaboravio sam i put od petlje u Dobanovcima do petlje oko obilaznice, 6 km, koji tamo smo već završili, ali ako ste vidjeli, ostalo je kod Nelta, tamo Nestlea, još ko nismo izasfaltirali, zato što pravimo 2 autobuske stanice, da bi oni ljudi koji tamo rade mogli normalno da uđu i iziđu iz autobusa. Da ne bi dužio, znači imamo šta smo uradili, imamo i onaj deo šta ćemo uraditi. Imamo šta ćemo bukvalno i posle izbora krenuti da radimo. Znači, potencijali koje imamo, nadamo se da ćemo uspeti krenuti sa ono što je najbitnije za ljude iz Bečmena i Dobanovaca, fiskulturne sale. Ta fiskulturna sala bit će vrlo bitna zato što ćemo u njoj moći da organizujemo i neke sportske manifestacije tipa košarkaških utakmica, imat ćemo oko 200 mesta u toj sali, a ujedno glavno ono da deca iz te škole mogu da je koriste. I u Surčinu ćemo ovu našu čuvenu školu u Kosovskoj 2 početi da renoviramo za vrtić. To je, čini mi se, nešto što je najbitnije, zato što imamo puno dece koji ispunjavaju uslove, a nismo uspeli da je smestimo ni prošle godine. Nadamo se da ćemo ovo uspeti da uradimo verovatno do kraja ove godine i sa vrtićem koji smo već završili u Boljevcima, koji je bio kad je Nebojša dolazio, video koliko je to lepo urađeno. Tamo ćemo smestiti 80 dece, tamo smo posao već završili. Uz sve ovo što sad već imamo, a to znači 2 autoputa, odnosno autoput Beograd-Zagreb, obilaznica koja je isto autoput i ovaj autoput koji rade Kinezi, gde su već daleko odmakli sa radovima na mostu i da već kreću prema Jakovu od Boljevaca sa autoputem. I kad napravimo taj još deo kroz Donje polje do Bežanije, do obilaznice, jedina opština koja ima 3 autoputa biće Surčin. Jedina opština koja ima pored toga železnicu je Surčin. Imamo reku Savu, slušali ste ovih dana i gradonačelnika kad kaže metro iz Surčina.
metro iz Surčina zato što imamo prugu, zato što ćemo je rekonstruisati i stvarno napraviti metro. A kažem, pored i aerodroma koji imamo i pored reke Save koja ima 40 km na našoj teritoriji, to nijedna opština nema.